Želim da podsjetim ljude da smo pre dve godine u istom danu imali iste izbore za parlamentarne rezultate, odnosno isti broj ljudi nam je dao poverenje na parlamentarnim izborima i pre dve godine, dakle 10,5%. I u istom danu za lokalne izbore smo dobili mnogo veću podršku od blizu 35%. Ja mislim da su na ovim izborima ljudi glasali pre svega za Vučića, da ovaj izborni zakon gde nemate direktan izbor za poslanika prepoznaje lidere stranaka i da shodno tome je takav i rezultat. Ja ne sumnjam da bi naš rezultat na lokalnim izborima, kad god oni bili, bio daleko veći. 2012. smo nastupali kao lista koalicije za Pirot koju sam ja predvodio i moje ime je bilo na listiću. I u narednom periodu ćemo aktivirati ponovo grupu građana koalicije za Pirot da radi punim kapacitetom. Već mnogi ljudi nam se javljaju da se priključe ponovo toj opciji i ja sam siguran da će lokalna vlast koja ima ogromno poverenje od 42 odbornika funkcionisati u narednom periodu bez ikakvih problema.